Ja za vreme Sablje, samo da napravim jednu analogiju, kad sam razgovarao sa Radetom Markovićem, koji je tada bio u pritvoru i uhapšen, on je meni rekao da ga je jednog dana pozvao Slobodan Milošević da hitno dođe kod njega u rezidenciju. Ovaj je otišao, naravno, i izašli su napolje i šetali po dvorištu, bez mobilnih telefona, bez ičega. I rekao je, Rade, organizuj da Jovica Stanišić otputuje. Ovo je rekao, kako predsjedniče, mislim, ipak Jovica Stanišić je institucija u našoj službi, načelnik resora bio je i tako dalje. Kaže, nemoj da polemišeš sa mnom, nego to završi. I okrenuo se i otišao. To Rade priča. I kaže, ja ne znam šta da radim. Našao sam, panika me uhvatila, ja sam seo u kola i otišao kod Jovice direktno kući i rekao mu, vidi, spakuj se, beži negde dok ova oluja ne proći. I kad sam naredne noći razgovarao sa Jovicom na istu temu vezano za atentat na premijera i tako dalje, onda su uglavnom širi kontekst priče tu pravi.